ja ne očekujem ništa manje od pobede u onih u koje verujem. Jer izlazak na izbore i na glasanje je ne samo građansko pravo svakog čoveka, nego ja to tako vidim i tako shvatam, i patriotsko i odgovorno postupanje. Samim tim što smo ovdje, mi dajemo podršku jednom demokratskom procesu u Srbiji, uopšteno demokratiji, konkretno danas demokratskom biranju vlasti. Došla sam sa svojom porodicom da podržim politiku onih u koje ja verujem, a pozivam naravno sve građane, meštane Vranjske Banje i Vranja i okoline da ispune svoju građansku dužnost, a samim tim i pokažu patriotizam i veru u ljubav prema svojoj domovini i veru u one u koje veruju.